Odavno je utvrđeno da je nebo nad Vidojevicom najtamnije i najpovoljnije za astronomska posmatranja u Srbiji. Sada će i neke od tajni svemira biti bliže našim naučnicima. Teleskop sa ogledalom prečnika 1,4 metra, dvostruko veće od onih sa kojima su do sada radili srpski astronomi, otvara nove mogućnosti. Što je veće ogledalo, to više svetlosti možda prikupi i slabije objekte može da vidi u svemiru. Moćemo da posmatramo i galaksije i blazare, posmatramo dvojne sisteme, znači sisteme dvojne zvezde koje kruže jedno oko drugog. Jedan od najsavremenijih astronomskih uređaja biće automatizovan, a njime će putem interneta moći da se upravlja sa bilo koje tačke zemljine kugle. Odande možemo da pokrenemo teleskop, da zadamo koordinate objekta koji želimo da posmatramo, da isposmatramo, da vidimo rezultate. Milion evra koliko košta teleskop obezbedila je Evropska komisija za istraživanje i inicijativu. Uređaj je privremeno smešten u montažnom paviljonu sa pokretnim krovom. Da bi se potpuno robotizovao, nedostaje oko 250.000 evra. Srpski astronomi pomoć očekuju od države. Da bi se on efikasno mogao koristiti, potrebno je uraditi adekvatan astronomski paviljon, što podrazumeva klasičan paviljon sa kupolom na vrhu, koja bi se mogla potpuno se automatizovati. Što je za kasniji period jedna izuzetna ušteda, jer prvo možemo obezbediti da instrument funkcioniše u besprekornim uslovima. Druga stvar, on zahteva prisustvo astronoma pored samog instrumenta, znači moguće je upravljati preko interneta. I treća stvar, moguće je obezbediti međunarodnu internet razmenu. Na Vidojevici je do sada bio instaliran teleskop prečnika 60 cm i tri kamere koje su neprekidno snimale dešavanja na nebu. Astronomska stanica na Vidojevici mogla bi da bude i značajan turistički potencijal prokupačkog kraja. Nedaleko odavde nalazi se i odmaralište Beli kamen. Međutim, dobar deo puta od Prokuplja do ovde je u izuzetno lošem stanju, a do stanice vodi i 2,5 km puta koji je bez asfalta. Iako se opština ranije obavezala da uredi taj deo puta, to do sada nije urađeno. Sa Vidojevice za vesti Ljiljana Pavlović.